razlike. Desno. Plavi 30, crveni 31. Krug sudbine. Sada idemo na poslednju muzičku rundu, koja je specijalna jer nam u njoj, u studiju Pravo sa Kube, stiže Cezar Garcia. Buenas noches, Serbia. Dobro večer, dragi publika. Ovdje. 1, 2, 3. Aproveche. Aproveche para María. 1, 2, 3. Un paso para adelante, María. 1, 2, 3. Y si vivo su comandante. Gracias, María, María. Paso para adelante, María. Que si quiera ver, que seguro te va a matar. Najviše volim kada dođeš sa šajkačom, to moram da ti priznam. Volim ja? I to ti nekako najbolje stoji. Ja ne mogu da kačem B, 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 ali volim, alo. A šta ti kažeš, fali ti kokarda? To si rekao. Šta mi fali? Ne nasedaj ti na njegove provokacije. Pripremi se za svoj zadatak, Cezare. Ali samo minut, izvini. Gospodine Bodane, on mi je rekao nešto od Kuba. Moja dečava, on je bio tamo. Posle Srbije najlepša zemlja na svetu, Kuba. Bravo! Hvala puno. Cezare, znaš proceduru. Pripremi se za svoj zadatak. Ja ću kratko podsjetiti naše takmičare kako izgleda ova specijalna muzička runda. Dakle, Cezar u svom stilu peva poznatu pesmu. Ko se prvi javi da kompletan odgovor, ime izvođača, ime pesme, osvaja ovoga puta 4 poena. Cezar je spreman i krećemo. Šajkača s ovim slušalcama je ono kontradikcija na dijekti. Javio nam se Đorđe David. Dragana Mirković. Pesma se zove... A pesma se zove Ti si ta. Ne, polako. O da, baš tebe volim ja. Baš tebe volim. Znaš kako se zove? Ne, zove se... Ja mislim da se zove nešto kao baš tebe volim ja, ovako nešto. Pa, verovatno. Baš tebe... O da, baš tebe volim ja. Baš tebe volim ja. Baš tebe volim ja, Đorđe. Baš tebe volim i ja. Baš tebe volim i ja. Bravo za Cezara, bravo! Najlepši je meni onaj dan kada tebe prvog ugledam. Volela bih da su ljudi svi zaljubljeni kao ja i ti. O da, baš tebe volim ja. Ti si taj, to moje srce dobro zna. O da, baš tebe volim ja. Ti si taj, to moje srce dobro zna.